Gospodine Ristiću, znamo da je proces popisa legalizacije u toku. Ova jako važna aktivnost se već nekoliko godina odvija i prema ranijim podacima stoji to da je naš grad u vrhu onih gradova i opština u Srbiji koji su podosta na tom planu uradili, ali evo sada da čujemo šta se pre svega u ovom trenutku radi i šta ljudi koji se angažuju na tom poslu pre svega radi. Trenutno se radi na popisu nelegalnih objekata u gradu i to u užem delu grada. Od ministarstva smo dobili 9 novih radnika koji će raditi na privremenim i povremenim poslima i oni su trenutno svi na popisu ovih nelegalnih objekata. Što se tiče popisa, vrši se popis objekata koji nemaju građevinsku dozvolu, odnosno odobrenje za gradnju, zavisno od vrste objekta. I to svi znači stambeni, ekonomski, pomoćni, svi objekti na parceli koji nemaju tu dokumentaciju. Objekti koji su stari, koji su upisani u katastru kao objekti koji su građeni pre donošenja propisa o izgradnji, takvi objekti se ne popisuju. Šta zapravo sad recimo to znači? Oni se ne popisuju, da li to znači da i ne treba da se legalizuju, da li će oni ostati ili će biti uklonjeni? Kakva je to situacija? Oni neće biti uklonjeni, znači oni ostaju takvi kakvi su, znači to su objekti koji su građeni pre donošenja propisa i njih zakon ne ulazi u tu kategoriju objekata koji se popisuju, to je obavez da se ozakone. Prema procenama vašim, koliko još posla ima, koliko je objekata popisano, do kada treba da se ovaj posao završi? Teško je, verujem, reći, ali... Pa teško odrediti do kada će biti završen popis. Popis je zakonski trebao da se završi godinu dana od dana stupanja na snagu zakona o ozakonjenju. To je bio 27. novembar prošle godine. Međutim, ministarstvo je produžilo taj rok do kraja februara ove godine. Da li možda imate podatke o tome koliko je popisano do sada na teritoriji grada ili uže dela grada? Pa teško je reći koliko je popisano objekata i koliko je još ostalo, jer ima mnogo, da kažem, i problema i mnogo objekata i starijih i sklonih padu i dograđenih, tako da o brojkama teško da mogu da se kaže koji broj ostaje ili koliko je popisano. E sada, kada se ovaj posao bude završili, zapravo nju u toku, koje su obaveze vlasnika, da li to možemo da kažemo, vlasnika objekata i kakva je saradnja sa vašim ljudima? Što se tiče saradnje na terenu, ja sam evo par dana sa popisivačima, za sad nemamo nekih problema sa popisivačima, sa vlasnicima objekta, to je s prisutnim ljudima, građanima koji se nađu u trenutku popisa. Jedino, tu je možda neki problem, ali to nije ni do građana, kod starih ljudi ne znaju gde im je dokumentacija, ko je vlasnik, pa to malo. To nisu problemi, već je čisto vreme kad i kako što pre da te neke detalje prevaziđemo. To je da pronađemo određenu dokumentaciju, da vidimo da li objekat ima neku dokumentaciju, ne. Da li on uopšte treba da se ozakoni, to je da se popiše. Dakle, to je ta osnovna dokumentacija koja je potrebna da se pokaže ljudima, popisivačima. Znači, vlasnici objekta ili prisutni koji stav da neko od ukućana koji je tamo, trebalo bi da već unapred potraži, pronađu u svojoj dokumentaciji nešto od papira, kažem nešto, znači neki ugovor o kupoprodaji parcele, o nasleđivanju, onda ove projekte, ako imaju za objekte, građevinske dozvole, znači sve što je vezano za objekte i za parcelu, neke imaju, tako da je lakše popisivačima i da bi brže i lakše mogli da popune onaj popisni list koji je obaveza shodno zakonu o ozakonjenju. Ja se polazim, verujemo, pretpostavke da su oni podneli ovaj zahtev da se objekti legalizuju, tako da su i dužni da pripreme dokumentaciju. Što se tiče, znači neki su vlasnici objekata, to je investitori, još ranije podnosili te zahteve. Mi to pitamo normalno SAP-u, da li podnosi ili ne, ko zna da je podno, upišemo to, ko ne. Ali znači većina kažu da su podneli sad, da li jesu ili nisu, to ćemo kasnije da proveravamo. Što se tiče samog nastavka, znači postupka ozakonjenja, nakon ovog popisnog lista, znači, građevinske inspekcije će donositi rješenje o rušenju tih objekata, tako je zakonski regulisano. Znači, svi ti objekti po zakonu
se ruše, to je nalaže se rušenje njihovo. Međutim, tu isto mišljenju stoji da rešenje se neće izvršavati sve dok se ne okonča postupak ozakonja. Znači, automatski sa tim rešenjem to se dostavlja u drugoj službi u našem odelenju koje započinje postupak ozakonjenja. I onda ide taj postupak gde onda nakon toga su vlasnici, to je investitori tih objekata dužni da pribave određenu dokumentaciju, da dostave i da svoj objekat ozakone ako ispunjavaju sve zakonske uslove. Tako da se ne plaše građani kasnije kad dobiju rešenje da im se objekat ruši, jer mnogi dođu i kažu dobilo sam rešenje da se objekat ruši, šta s tim? Znači, u istom rešenju stoji da objekat neće da se ruši sve dok se ne okonča postupak ozakonjenja.